Zdravo, deco. Pročitat ću vam priču Vuk i mačak. Okupi hajka Vuka, opkoli ga, a on se sakri u selu ispod plota. Tu na plotu ugleda mačka, pa ga zapita. Molim te, kaži mi, ima li u ovom selu dobrog čoveka kod koga bih mogao da se sakrijem, inače će me ubiti. Idi Stevanu, reče mu mačak. Ne mogu, njemu sam onobad jagnje pojao. Onda idi Jovanu. Ne mogu ni njemu, jer sam mu vola udavio. Idi onda Marku, on je dobar čovek. I njemu sam skoro konja zaklao. Idi onda Filipu, on je baš dobar čovek. Ne mogu ni njemu, i njegovo sam tele rastrgao. E, moj brajko, reče mačak, pa ti si svima zlo činio. Kako to onda možeš tražiti da neko bude dobar prema tebi? U to stiže hajka, i umlati Vuka. Ko zlo čini, zlom će mu se vratiti. Prijatno, deco, do sledećeg puta.